Dragi prijatelji, dobrodošli na svetkovanje ćirilice, manifestaciju koja se odvija u sklopu obeležavanja Dana grada. Danas svetkujemo ćirilicu, 160 godina od smrti Vuka Karadžića obeležava se u ovoj godini. Mi naravno ne slavimo smrt, ali se sećamo Vuka kao što to i uvek činimo. Pišite ćirilicom, učite svoju decu da vole ćirilicu i da pišu njom i uostalom svako od nas ima neko svoje dete koje se u Vuku izove i dok je toga Vuk biti zaboravljen neće. Na ovo druženje, na osnovu inicijative Tanja, koja je vrlo skromna i neće da kaže da je njeno udruženje Reč i delo insistiralo ovo druženje danas, ovako smo se lepo okupili, možda nas ne mnogo, ali smo pravi, kao što rekoh, i danas ćemo da učimo od Danice kaligrafiju, zatim ćemo da pričamo o Vuku, imat ćemo i kvizić znanja, družimo se sa decom iz srednje škole Sveti Sava, koji će i da nam recituju i da nam pevaju, sjajni su. Tu je direktorka, sakrila se pozadi, naša Jeca Mirković, tu je profesorka Antonina Pantelić, od koje uvek možete da naučite mnogo ako želite da naučite. Tu su naravno i naše lozice koje neguju etno pesme ovog kraja i na taj način daju svoj doprinos kulturi sećanja. Dovoljno priče za početak. Hajde da se družimo, a tu je naravno i kačamak iz Vukovog doba i sokovi po recepturi iz sa kraja 18. i početka 19. veka. Ovo je zemlja za nas, ovo je zemlja za sve naše ljude, ovo je kuća za nas, ovo je kuća za svu našu decu. Pogledaj me, pogledaj me očima deteta, vidi mi spas, i sve budi glas koji prepoznaje, dok rane miluju naša tela, dok neke prave pokrov za nas. Pogledaj me, pogledaj me očima deteta, pogledaj me, pogledaj me očima deteta. Čujem vrati se, čujem ostani, čujem vrati se, dozvoli mi. Čujem vrati se, čujem ostani, čujem vrati se, ne idi, ne idi, ne. Anka, baba, viknu, Gordana, dođe Đole, Eva, žena. Zgadu iglu, joj, kuku, lelaj, dupo, mila, nena, njivu, vore. Počera, sestra, Tonka, Ći, Uroš, Filipović, Kerovica, Ana, Čičan, Džep, Šir. Evo, ja na primjer nisam znala da se ovako učila azbuka pre 50-60 godina. Hvala puno, Jakove. Jelčice, devojčice, čija beše ti, čija beše ti? Naše Beograde, ja sam srpska kći, ja sam srpska kći. Ti padadiš, sunce vodiš i zvezdice tri, i zvezdice tri. Naše Beograde, ja sam srpska kći, ja sam srpska kći. Da posvetiš sve gradove i još sela tri, i još sela tri. Srpska deva srpstvo sleva i Boga